Volim te. Dah nešto čudno miriš, Andrija. Slušaj, sad si počela da me nerviraš, znaš. Znači... Da li želite decu? Ne. Da. Od kad ti ne želiš da imamo dete? Od rođenja. Ti si... Ma, ti si bre svinjao čoveka. Svinja! Ja s tobom treba da grokćem, a ne da pričam. Molim vas, ljudi, prijatelji, malo pažnje. Molim vas svi. Ova devojka ovde, to je moja žena i devojka, Anđarka. Ja nju volim najviše na svetu. Ovo što sada radim, radim samo zbog nje. Ne blamiraj. Ona je moja ljubav, moja muza, moj svemir, moj bog, moja boginja, moja Grčka, stara Grčka, moja filozofkinja, moje srce, sve moje. Eto, a ja sam njen. Hvala puno. Anđo, stani! Samo mi napo. Usi ti, deti idiot. Ti si nekad takav drkoš, majke mi. Evo sad, kad bi ovo neko slušao, on bi mislio da ja zavodim ovde neku diktaturu, da si me neki diktator. Ma tvoj problem je što ti mene ne slušaš uopšte. Moj problem je što jedan u životu što slušam si ti, a ti meni dozvoljavaš da ja bilo što kažem, bre. Pa zato što pričaš gluposti. Ja pričam gluposti. Hoću da pričam o osjećanjima, emocijama, da mi se otvoriš. Kao da se zabavljam s vratucama, ne slušam. Ne, specijalni efekti su fenomenalni ovde. Jesu, stvarno jesu. Šta ti što film dosadan? Slušaj, ja ću da ponesem moje naočare kući. Što? Da mogu napokon da ti vidim sise u 3D-u. Jel da? Pa da. Mogu bi onda ja da ponesem moje isto? Što? Da vidim da će nešto da se desi sa gospodinom u 3D-u. Ništa, vela, ništa. Nema ga nikde. Ništa, meni moje ne treba. Ajme, mi ljubavi, dođi ovdje bliže. Ti pojma nemaš gde ti pare idu, razumeš? Ne, neka, hvala. Hvala, Anđelka, svaka ti čast, majke, odlično. Nikad više u životu neću račun da uzmem u ruku, je ti jasno to? Svemu ti moraš da nađeš zamrku, svemu! Si bre, si on, ti je moja mala. Ajde, bit će sve u redu, bre, mnogo si emotivna, majke. Dobre, pa šta da radim? Pa tu šta da radiš, nema da plaćaš, ajde. Neću. Ajde, dosta je bilo, neću nešto se zezamo, idemo tamo. Ajde, pa imamo obaveza, poslije danas i sve. Ajde, ustaj. Ćao, ustaj. Ajde, ustaj. Ćao. Ajde, ajde, ajde. Ma! Nije, nije da moraš, mislim, ja tebe volim i tako kakav si, to nema veze. Ali mogu bi ovako, zbog sebe. Anđo, moram da spršam. Kaži, mi pomogneš? Hoću. Stvarno? Stvarno. Evo ruka, ruka, ruci, počnem večeras. Nema zezanja, mršavim, kraj priče. Tako je. Volim te. Ovo je doba paklenih vozača, pipi! Doktore! Ja jednostavno, doktore, ne razumem žene. Evo ga, ova. Šta kažeš, a? Užasna je. Užasna je. Loša ti stoji, izgledaš u njoj kao neki džak, pun kupusa, tako znaš, grozno, boja, katastrofa. Šta pričaš, brate? Šta ti mi pričaš i nosiš kravatu do pupka? Ovo je odlična haljina, idem u njoj večer. Verujem da kod nje deluje ova obrnuta psihologija, ima žena 30 nešto godina. Bravo, kralju, kako sam ja to provalio? Samo tebe, viš kako je tebe volim. Šta si mi uradila, moja? Ti misliš da strast može da traje baš dugo? Misliš ceo život? Da. Može. Ali ne sa istom ženom. Stvarno želiš, ali stvarno, baš skroz. Da. Ajde onda biri ti pozu. Stvarno mogu da biram pozu? Sve. Zajedno ili odvojeno? Ne znam kako ću. Zajedno, srce moje, zajedno. Zauvek zajedno.